jeste Langoši, dobrodošli na Elenu, igramo Remnant from the Ashes, tamo nas čeka bunker neki, neki boss fight, s nama je Viktor sa kanala Ozbiljni igrač. Pozdrav. I tako, idemo da vidimo šta nas čeka ovde iza ovih vrata. Šta je ovo? Zna da je boss fight. Da, njega još nisam imao. Znači ono, ima kanđe neke lode. Kao neki ono, the hero. Pucaj! Wow! Jebate koliko štete pravi. Odmah srce, brate, nije ni prošlo sekund, ja već. A ne bih rekao da. E, uzmi pomoćnike. Nije drži uopće, lako. Uzmi pomoćnike, to sak. Što on leti? Pazi ga, penje se, brate, gore. Iznad tebe je. Da, iznad tebe negde. Pazi na radijaciju, brate, jel može da te ubije na mesto, mislim. I dolazu mini ovi bosseva i neprijatelja. Aj, aj, koliko ima ovih. I vidiš ovaj žuti dim, nemoj da ideš prema njemu, jel zna da te... To je radijacija. Da. Čekaj. Nisam uzao na ovaj... Nisam uzao... Napitak za radijaciju, nisam stavio brze beleške. U beleške ovde. Ajoj. Gde je on? Ja ga ne vidim. On je najvjerojatnije iznad negdje gore. A evo ga, kod mene. U brate šta mi radi? Begaj, begaj, begaj! What the fuck? On nije zdrživ, slab je ali jako. Pa je sad ovo. Kako ovo? Ajoj. E! U kut me stira. Gdje nešto? Opet se penje, opet se penje. Pazi leđa, evo su naša ljudi, čekaj ja zovem ove svoje. Da, ja moram opet da ih zovem. Da, nije on toliko izdržljiv. Sam ima ove svoje, evo čike. Gdje on, on je gore. Ne znam, on je nestao, ali ima da se vrati opet opet, kao tad. Ali ovo, još jednom ga, ne, ja sam okrako, ubili mi ovi. E sad, brate, ne znam da li mogu da te ožim! Ja ću da pokušam, ali moram ja sebe da lečim. Ajde, leči se. Moram da ubijem barem ovog malog. Ne! Je li iza tebe, je li iza mene? Je, je, dolazi, pazi. Ajde, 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 ajde! Nisam uspio, shit, moram da begam. Ne, brate, ostavim je da na miru. Okej, uspeću, uspeću, sad ću da stignem je do tebe, nego... Ne da mi da trčim čoveče. Njeee, ušao sam u slepu ulicu. Jel pobego? Izgleda da je pobego, brate. Da. Ha, si! Hali je glup, nice. Samo ja tebe doživim. Ajde, hvala. Ajde, vam gotovi on. Koliko plaćaš za ovo što to oživim, a? Gde je? Jao, pade mi... Pade mi tompus. Gore. Gore, da. Ali možemo gore, ne možemo. Ne, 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 ne bih rekao. A on šalje ove svoje idiote. Da. Joj, ali su dosadni. Nema šanse. On se samo odjednom pojavljuje. Evo ga. O, makite se. Ne, slijepa ulica, ne mogu da vidim. Da, ja sam tamo zaglavio. Ja sam moram opet da se lečim. A sam lepo svega. Ne, ne deo mi da se leči, tu su. Lijepo sam ušao. Brate, mani me do dišća, vidi ka... E, da vidiš kako me ubio, brate. Znači, 4-5 puta me spamuje, brate, sa njegovim kanđom. Ja se lečim i on opet spamuje, brate, kanđe. Jebote. WTF. Ja moram u bazu si kupit napitke, nemam više napitaka. Nikako. 5 komada imam samo. Ba dobro, uspećemo. Koristi srce, svakako ovdje ti ne treba napitke. Ajde, okej, idem onda. Koristi srce, brate. Evo, prosti, ako čuješ, jel čuješ ovaj sisavač tu sad, sa strane? No dobro, ne bi to, nije toliko opasno. Jel se jako čuje? Malo, nije opasno, dobro je. Opasno.
A dobro, on nije drži. Slabi, ali dosta štete pravi. A kojom je slaba točka? A, verovatno glava negde. O, u leđa mu dajem kritikele, kritik hitove, koliko hoćeš. Brate, koliko sam mu skino! WTF, šta je ovo? Gotov si! Gotov si, bajo! Nice. Ja smo ga rešili. I to na brzaka, čoveče, šta je ovo bilo? Ja nisam, ja moram da gledam klip, brate, šta, kako sam ja njemu toliko skinuo, ja nemam pojma. U leđa, brate, tu mi je slaba tačka, najverovatnije. Uhu, vidi, volim. Ovo sam ja kod sebe dobio, znači igramo Viktorovu mapu. Opa, fail, vidi, neki. Gesta. Neki ključ sam dobio. Da, dobio si ključ i dobio si trade point i dobio si thermal geodu neku. Powerful weapon, ajmo do baze, brzo. Znaš koliko imam ovih trade pointova? Koliko? Desetak. 60 komada. Misliš ukupno? Da, sve, ne, sad sam ih dobio 60 komada, odnosno skupljao sam ih. 60? Ne, 7, zakrio sam, čitao sam rank, govore ovaj. Rekao kako 60 komada, čoveče. Ja imam ukupno 222, 222. A imam... Kako da izlazimo dalje? Imamo izlaz samo. Ali ne možemo izaći. E, da, dobili smo za powerful weapon, dobili smo neki, evo tu doli, ja sam, ovo nije potok neki, nije. Prati me, ja znam gde se ide. Ajde. Ops, pogrešno. Prati me, ja znam gde se ide. Evo ovako ljudi, idemo na izlaz, idemo do baze. Da vidimo kako to novo oružje smo dobili. Usput, naravno, farmenzibite. A dobra, aj, neću sada farmamo, pošto snimamo. Idemo do baze jer smo dobili neku geodu, neki kamen i s tim kamenom sada možemo u bazu da kupimo oružje novo. Ajde. Evo da se ovo ne čuje jako. Jel ti opet prolaze motori? Ma nije, ne usisavaj tu pa se čuje. Kaži, majko, nemoj sad, ali si savoš, vidiš da igram. E, se jako čuje. Ma ne, opušteno, brate, šalim se. Što tako radi loduječke? Ma svaka igra tako, ono, loduje. Barem... Olo, ne mogu što tako svaka. Barem, kod mene na... Gledajmo ovdje checkpoint dio. Da, mora da bude tu negdje napred nešto. Mi smo ovdje bili. Ne znam. Meni je osvjetljena mapa. Jedino ovaj dio sad gdje prolazimo mi je... O, pa mi smo kod prodavalaca ovdje, ili? Da. E, ko je ovaj? E, pa znaš ko je, nego dođe onda ti pokažem nešto. Vidiš ovaj lik ovdje što ovdje leži? Koji, čekaj. E, ovaj ovdje. Znači, njemu treba da ubaciš neku stvar, mi to još nemamo, i onda dobiješ turete, kao mod. Znači, turete, veoma cool stvar. Probaj da ubaciš ovaj stick. Ne, ne. Jesam, probao sam, neće ne radi. Šta bi u neki boss dolazi, mini boss. A šta ovaj prodaje? Ajde, pucaj u njega. A evo se, sad izlazimo dalje. Samo ga mogu piti, evo me. Ma, ti si istorija. Ajmo na checkpoint, idemo nazad, evo ga tamo. Al tu lijevo nismo bili, ali dobro, sad ćemo kad checkpointa. Kad budemo ono išli, kad budemo izašli iz baze, ili hoću da pokažem koje oružje ćemo dobiti. Haj požuri da nas... A oružje smo dobili? Pa da. Pa rekao sam ti da smo dobili, ne. Hajde ubij ti njih. Hajde, ovdje ja. To je to. Mislim, ajde. Ne, zašto? Neko nam ulazi. A ne, neko si žojno. Da, ali nema veze, ti ono, odaberi bazu. E, evo nas ljudi u bazu. Ko će brži, ko će bolji. 20 dana, sat. Odmah do tamo, do ove ribe, da vidimo šta ćemo lepo dobiti od oružje. Če, mrš! Sad ću ti ja dam, če! Opa! Defiler!
Damage 6 magazina, ima ovaj 6 metaka mu stane, damage 52. Pa nije loš, ima radioactive volley. Puh, dobro. Kupio sam. Idemo da upgradeamo za čas. Čekaj da vam pokrenem kako, šta radi tačno. Desi. A joj, ovo je primary, secondary u stvari, da. Pa ovo je low, dobro. Ovo je kao shotka, brate, ovaj primary, u stvari secondary. Nije loše. Pazi kako puca kao neke zvezde. Dođi ovde, pucaj u ovaj metal ovde. U ovaj lim. Tu da ja pucam. Ne znam da li vidiš ove zvezde. A, da. Okej, ljudi. Ja ću još da ga upgradeujem. Nadam se da vam se svidao boss fight, ostavite like, posetite naravno ozbiljan igrač, uvek zaboravim to ime, posetite ga, podržite ga na kanalu, tek je počeo, pa ajmo malo da mu dižemo kanal, ostavite like, vidimo se u sledećoj epizodi kad budemo radili bossa u Remnant from the Ashes, do tada ostanite u zelen i čao se. Reci čao.